23. februara u hotelu Vojvodina biće održano drugo po redu veče privrednika u organizacije Unije poslodavaca Srbije, poslodavci Zrenjanina. I upravo na ovu temu razgovaram sada sa mojim gostima. Sa mnom su, eto da predstavimo prvo damu, Renata Ilić, stručna saradnica u Uniji poslodavaca i gospodin Emil Šarvari, predsednik upravnog odbora. Dobrodošli pre svega. Eto, nekako brzo prođe godinu dana. Ja se sećam kad je bilo održano prvo veče, pre skoro, pa da, skoro na isti datum, nije baš 24. ili tako, februar je bio, eto, prođe godinu dana, što bi rekli, onda pokazalo se kao dobra ideja, jel da? Čim ponavljamo i opet? Tako, evo, mogu ja da kažem u kratkim crtama. Znači, mi smo te prošle godine prvi put održali posle 15 godina druženje, da kažemo, privrednika, koje smo nazvali veče privrednika. I sada, evo, ove godine, pošto mi smo hteli to svakako da ubacimo u datum, da se to ponavlja iz godine u godinu, ali kad smo krenuli ovu organizaciju ovog sada druženja, još u novembru mesecu, videli smo da nam se vraćaju zaista pozitivni komentari i najviše nam se evo i prijavilo ljudi koji su i bili prošle godine, tako da znači da smo neki cilj i zadatak u stvari ostvarili i da svi na to gledaju pozitivno i onda smo prosto željom, imajući želju da održimo i sledeće i naredne godine, ali to nam je zaista dalo još vetar u leđa da ovo organizujemo i bolje i da kažemo i kompletnije. E sad vi u okviru vaše Unije poslodavaca svakako da okupljate privrednike, jel tako, poslodavce, družite se, razmenjujete iskustva, mišljenja, sarađujete naravno. Po čemu je posebno drugačije kada se ovako privrednici okupe u jednoj možda malo opuštenijoj, ne možda, nego opuštenijoj atmosferi? Upravo ste dali i odgovor. Znate, kad ste vi u opuštenoj atmosferi, to je sasvim drugačiji i razgovor i pregovor nego kad smo mi na nekom panelu ili na nekom predavanju i tome slično, da kažemo, ajde, po znacima navoda, da je ozbiljnija situacija. Vi ovde malo kad se opustimo, onda vi možete da priđete bilo kom privredniku, koliko god da je on veliki ili mali, i da prosto sednete sa njime i da porazgovarate, dovoljno da ste razmenili vizit karte, jer ta vizit karta vama pomaže da vi u ponedeljak ili utorak se pozovete na taj razgovor i jednostavno to što se desilo u hotelu te večeri, vi ste jedna vrata već otvorili i to sigurno pomaže bar 50-60% u realizaciji dogovora. Mi ovde imamo veliku, da kažem, i sreću i zadovoljstvo, jer učestvuju i firme Zrenjinskog poslovnog kruga, znači iz Repoka, koje su uslovno, ja kao predsednik Unije uvek volim da kažem velike firme, ali opet želim da dodam i nas manje firme, jer koliko ljudi to znaju ili ne znaju, velika firma ne može da funkcioniše bez malih. Znači, vi samo gledajte koliko god je kompanija velika i sistem veliki, vi uvek morate imati ogroman broj malih firmi koji vam rade razno održavanja, da li opreme, da li nekih električnih stvari ili samog čišćenja ili bilo čega drugog, transporta. Znači, to su uglavnom manje firme bez kojih nijedna velika kompanija ne može da postoji. Ovo je upravo prilika da svaki, da kažem uslovno, da se niko ne naljuti na mene kad kažem da je mali, ali da kažem manjeg formata, može da dođe do tog većeg uz neku našu možda i pomoć i asistenciju, jer mi se zaista družimo na svakodnevnim nivoima i tu možda se iskoristi zaista prilika da se otpočne neki ozbiljan razgovor. Sad prijave su... Izvini, ja bih samo dopunila Emila. Pored toga što smo zaista naišli na odlične povratne informacije, ono što je, što se tiče prijava, isto važno, pored toga što se veliki broj prošlogodišnjih učesnika takođe odazvao, primetno je da firme koje su učestvovale prošle godine, ove godine kupuju još više karata, što je svakako nekako ponovo potvrda da smo prošle godine odradili dobar posao. E sad, ono što me zanima, verujem i gledaoce, da li mogu da učestvuju i da se prijavljaju u stvari samo firme iz Zrenjanina ili nismo geografski ograničeni? Nismo ograničeni, ali nekako kao Unija poslodavaca uvek se fokusiramo na tu lokalnu saradnju i na umrežavanje lokalnih firmi, zato što nekako mislimo da tu ima dosta prostora za unapređenje i za dalje rad. Prioritet svakako imaju lokalne firme. Prijave su otvorene do 19. februara zvanično. Da li postoji još neki uslov u stvari ko uopšte može da se prijavi? Pa uslova u principu nema. Znači, vidite, ali gledajući u narednim godinama, uslov će biti da će moći da se prijave samo naše članice, jer gužva, da kažem, je sve veća i veća. Mi još uvek možemo da prihvatimo bilo kojeg privrednika sa naše teritorije i to ne uslovljavamo dalje naš član ili nije. Jer znate kako, kad se pojavi bilo koji privrednik, znači on kad vidi naše druženje i kad popriča malo sa nekim iz Unije poslodavaca,
njemu, vi ste njega već polako prisvojili da on bude vaš, ovaj, vaš član. Jer kod nas i ta članarina i sve ostalo ništa to ne opterećuje, niti je nešto strašno, ali zaista može da vam pomogne u raznim momentima. Znate, obično privatnici pitaju, privrednici, gde je meni benefit, znate, to nam je glavna rečenica. Ali ovaj, mi zaista možemo na raznim temama da pomognemo, ali to vam je kao i osiguranje. Najdraže vam je da vam uopšte ne zatreba nikada. Ali ne daj Bože, ako vam nekad zatreba, imate kancelariju gde da se javite i zaista rešavamo 98% ili 9% ovaj stvari za koje imamo upit. Znači, zaista to uspemo da rešimo. Tako da, kogod da dođe, dobro je došao. Danas, sutra mi ćemo ga zamoliti da postane naš član, jer s time jačamo našu snagu. Mi imamo Renatu, imamo Izabelu, koje su plaćeni radnici kod nas. Mi privrednici koji smo tu uključeni, mi smo volonteri, ali jednostavno mi moramo, naše akcije i sve ono što radimo zaista koštaju. I mi to sve ove rešavamo iz članarine. Zato treba da nas je više i evo ja ovom prilikom pozivam privrednike. Ništa ne boli, ništa ne košta puno, a zaista može da pomogne. Što bi rekli, malo košta, a može puno da se dobije. Tako puno je. Više da se dobije. Sad sam se setila kako je prošle godine dopao mi se taj deo kada su javno i predstavljene priče naših dugogodišnjih privrednika iz grada Zrenjanina. Da li ćemo opet imati prilike da čujemo neke zanimljive biografije, istorijate, a čula sam da će biti i dodeljena neka nova priznanja. Što se tiče priča nekih novih, znači firme su svakako iz Zrenjanina koje poznajemo, a tema ove večeri privrednika je dugotrajnost rada radnika kod istog poslodavca, što podrazumeva i dugotrajnost tog poslodavca, znači njegov korektan odnos prema radnicima i samom svom poslovanju. I ovaj, ja ću reći da prvu nagradu samo ću toliko otkriti da to prelazi 30 godina, što je nama zaista veliki imperativ i zaista onako zanimljiva jedna, ovaj, jedna situacija, ali mi smo uradili ovaj anketu i 5 nagrada ćemo podeliti. Ja se ovom prilikom zahvaljujem Zlatari Ormaji koja će obezbediti 5 vouchera gde će biti nagrađeni radnici. Znači, mi u Uniji poslodavaca, dok sam evo ja predsednik, ja zaista želim da više akcenta dam na radnike, jer mi privrednici smo snalažljivi, mi uvek možemo nešto da uradimo. Ovom prilikom će vlasnik te firme dobiti neku zahvalnicu, a ovdje ćemo zaista prioritet da napravimo da plaketu koju delimo inače i prošle godine, bit će to tradicionalno svake godine, plus voucher od Zlatara Ormaje će dobiti radnik. I kad smo kod radnika, kažu danas jako teško naći dobrog radnika. Šta vi kažete? I šta to znači kad se kaže? Pa ako smijem da kažem, opet da se privrednici ne naljute, korona nam je napravila nešto, ja sad pričam kao privrednik, ne kao predsjednik Unije. Znači, korona nam je napravila nešto da smo se svi opustili. Znači, mi sad privrednici jednostavno čuvamo svoj kapital, čuvamo ovaj biznis kojim se bavimo, ali da vam kažem, došlo je do kompletnog nacionalnog opuštanja. Ja sam evo juče se vratio iz Hrvatske, bio sam tamo kod jednog privrednika, znači, apsolutno je ista priča, isto je uvoz radnika iz Nepala, iz Indije i sve ostalo. Evo vidite, čovjek koji radi, sarađuje sa mnom, on je meni rekao, jedan hrvatski radnik je vredan kao 2,5 Nepalca. To je on izjavio. Ja gledam moje radnike koji dugo rade kod mene, ja imam dosta radnika, blizu 20 godina. Znači, isti taj radnik danas i pre 5 godina nije isti. Jednostavno smo, svi pričamo o nekih 100.000, 120.000, svi pričamo o parama, ali više niko ne razgovara o nekom, da kažemo, radu koji ti treba da pružiš i tu je zaista jedan pad onako veliki. Drugi veliki pad je u mladosti. Znači, mladost, evo, slušat ćete jednog čoveka koji ovako priča, ali mladost zaista ne želi, uz dužno poštovanje, uvek ima, da kažemo, kukolja i uvek ima neko ko se tu trgao, ali da vam kažem, mladi, znači danas je mnogo lakše da se trgnete, danas je mnogo lakše da isplivate, jer su mladi dosta inertni, spori, ništa ih ne zanima i ovaj, oni tek definitivno pričaju samo o plati, a ne pitaju za obaveze i šta treba za to da urade. Tako da privreda zaista ima problem. Još jedan problem ću vam reći, to su ovi minimalci koji se dižu. Znači, ja nemam ništa protiv i treba ljudi da rade za pare, sve veće, ali smatramo, to smo i na sastancima razgovarali, da naša privreda još nije sazrela za toliko izdvajanje po radniku. A mislim, pričamo o malim biznisima, a vidjet ćete šta će se desiti. Evo, ja ću doći, nadam se, i sledeće godine kod vas. Znači, od sledeće godine će početi zatvaranje, jer prosto mali sistemi neće moći da isfinansiraju sve te plate koje su najavljene, recimo, za minimalac za sledeću godinu. Tako da, na puno mesta ima, inputi su vam sve veći, sve su veće troškovi za proizvodnju, a vi jednostavno zbog konkurencije iz Kine ili Turske i nekih sličnih tržišta, vi jednostavno ne možete da,
da parirate tome i jednostavno će dolaziti do zatvaranja, to je neminovno. Žao mi je što ovo kažem, ali mislim da će biti. Ovo je jako dobra, jako ozbiljna tema i ja mislim da treba jedna posebna emisija. Sigurno. Upravo na ovu temu, ali setila se kada smo kod dobrih radnika, evo imamo i ovdje izuzetke, ali tako? Ja sam odmah, ne, izuzetak kada vam kaže ima dovoljno, da. Zaista ima dovoljno. Umenili ste izuzetke i ja pomislih odmah, evo. Tako je, tako da. Je, znači, ne, ovaj, zaista, znači, evo, ona je pored mene, ja kažem, ona Izabela, to je desna ruka meni i leva, jednostavno mi funkcionišemo odlično, ja kažem, to je operativa Unije poslodavaca ovdje u Zrenjaninu i verujte mi, evo nje pored mene neka kaže, nije nam se ništa desilo da nismo mogli da uradimo. Znači šta god je od nas traženo ili smo mi imali ideju neku, mi smo to zatvorili i završili. Tako da, kad nađete na pravu osobu, onda se to čuva. Upravo to sam htjela da kažem, onda poslodavac treba da zna svoje da ceni. Sigurno. Tako je, i to je upravo jedna poruka koju hoćemo da pošaljemo kroz Veče privrednika i ove godine. Nekako mi ispred Unije poslodavaca uvek se zalažemo za taj dobar odnos i korektan odnos međusoban između radnika i poslodavaca i mislim da su ovogodišnje priznanja baš onako pravi primjer za takve stvari. Radujemo se da saznamo i da vidimo o kome se radi. Hvala vam puno što ste bili danas moji gosti. Hvala vama na pozivu. Svakako pozivamo sve one koji su zainteresovani, još uvijek naravno mogu da se prijave. Putem maila poslodavci.zr@gmail.com. Dobro, čuli ste. Hvala vam puno i vidimo se 23. tamo. Hvala. Hvala.